odziv ljudi nije loš i meni je drago zbog toga. Mi, kao što ste rekli, danas imamo preventivne preglede i u Domu zdravlja, gde svi zainteresovani građani mogu da, kao što smo rekli, da odrade neki screening preglede, a to su pregled dermatologa i screening na maligni melanom, znači svako može da pregleda svoje sumnjive mladeže, zatim radimo pregled oftalmologa i taj jedan, ajde kažem, screening vida i očnog pritiska, zatim radimo pregled ginekologa i taj takozvani screening na karcinom grlića materice sa papa testom, je li tako? I kao što vidite ovde u gradu, naša mobilna jedinica Doma zdravlja sprovodi neke, da kažem, te minimalne dijagnostičke procedure u smislu merenja krvnog pritiska, šećera, tako da drago mi je da ljudi svraćaju, da se odazivaju ovim preventivnim pregledima kojih stvarno u budućnosti mora i bit će sve više. Upravo sam došao u centralne zgrade Doma zdravlja, baš ima dosta zainteresovanih, pogotovo za taj parodontalni screening i pregled stomatologa. Ta stomatološka zdravstvena zaštita je, nažalost, manje dostupna građanima, komercijalizovana je poprilično, tako da danas svi besplatno mogu da odrade taj parodontalni screening i da generalno pregledaju, da odrade taj stomatološki pregled. Takođe, video sam dosta ljudi i kod dermatologa i kod ginekologa, tako da, kažem, odziv je sjajan i, kažem, ovo prosto mora da nam sve češće bude praksa. Stupaćemo i dalje pod tom parolom zdravlje za sve. Moja neka želja od početka da Dom zdravlja bude, ajde kažem, jedna kuća dobrog zdravlja, a osnov svega toga je preventiva, preventiva, preventiva. Ovo znači mnogo tako za ljudi, tako da ima koji ne mogu da i nemaju aparat i ne mogu da priušte možda. Dobro, nije to mnogo ni skupo, 100 dinara koliko u apotekama, ali ovo ovako kad je uzgred, ovako kad izađe čovjek i iskontroliše to i jako. Super, mogli bi da bude češće. Akcija je sasvim na mestu, jer svi ti pregledi nisu obimni, a ima onoliko da se čeka. Jer gde god odemo do sad je bilo da se zakaže.